Apsolutno možemo da budemo zadovoljni. Mi smo već napravili šestomesečni presek i već se tu pokazalo, znači za jedno između 15 i 20% smo imali i više gostiju i više prometa. Taj trend se nastavlja i dalje i ovim mesecima koji su sada trenutno i ovo što nas očekuje do kraja godine, tako da se nadamo, s obzirom da su i septembar i oktobar mesec je popunjen, vidjet ćemo šta će da se desi sa novembrom, ali sigurno će biti bolja sezona nego prošlogodišnje. Ne možemo da ne pomenemo ove godine odbojkaški kamp Vanje Grbića koji je boravio ovde u hotelu Moravica. I on je značajno doprineo, znači mi smo zadovoljni, nadam se da su i oni bili zadovoljni, utisci su njihovi takvi. Doprineo je takođe, znači boljoj popunjenosti, jer kad imamo grupe i kada se smeštaju po tom principu na svakih 7 dana, onda je i popunjenost 100%, tako da verovatno i to ima doprinosa, kao i za celu Soko Banju, taj kamp je veoma značajan, ja se nadam da ćemo ga produžiti u narednoj godini. Mi očekujemo sada u ovom periodu i decu i tu jesenji deo škole u prirodi, međutim, tu nas prate, znači u septembru i oktobru i ovi seminari, tako kada i sada ste svedoci ovde, znači imamo seminare, već nekoliko su u septembru i svi vikendi su u oktobru takođe zauzeti, tako da do novembra meseca prosto u hotelu nema mesta.